Neverovatna priča jednog bivšeg zatvorenika u marokanskom zatvoru. Jedan od srpskih kamiondžija u popularnoj emisiji Iza rešetaka ispričao je do detalja svoje doživljaje iz jednog zatvora u Maroku. Anonimni kamiondžija je ispričao kako je zbog dilovanja hašiša iz Maroka u Španiju završio u lokalnom zatvoru Nador, kada su ga na jednom graničnom prelazu uhapsili jer nije želeo da da mito jednom cariniku u vrijednosti od 10.000 evra. Pošto nije imao taj novac kod sebe, srpski šofer je završio u zatvoru, a tu je krenuo njegov pakao. On je do detalja ispričao doživljaje iz zatvoreništva, a jedan moment je privukao svima pažnju. Naime, dok je Srbin služio kaznu, u njegovu tamnicu su stigla dva Arapina sa Bliskog istoka, koja su optužena za terorizam. Soba je u tom trenutku bila prepuna, jer je sve više ljudi pristizalo u zatvor zbog takozvanog arapskog proleća. Te davne 2010. godine revolucija se proširila širom arapskog sveta, pa kako bi se sve što pre zaustavilo, veliki broj demonstranata završio iza rešetaka. Baš takva dvojica stigla su u sobu sa srpskim kamiondžijom, koji je sa njima imao strašan incident. On je upravo u emisiji Iza rešetaka do detalja ispričao kako se sve zapravo dogodilo. Ja sam na ormaru odmah pored svog kreveta imao dva postera. Jedan je bio Novak Đoković, dok je na drugom bio krst. Jedan od Arapa, kada je to video, okrenuo se i bez ikakvog razloga pljunuo na Novaka Đokovića, a onda i na pravoslavni krst. Bez imalo razmišljanja, uhvatio sam ga i udario sam ga, a nakon toga sam ga odveo u WC i sa 2-3 vaspitne smirio sam ga. Delovalo je da se smirio, ali ja nikako nisam bio miran pored njega i uvek sam ga držao na oku, ispričao je Srbin.